godine. Ti ćeš biti moj. Šta? Mogu ti objasniti. Pa. Mogu ti objasniti. Od prošle godine. Što ti mi objašnjavaš? Zorim, znojim se. Još, što si bijesan. Što si bijesan. Pa mnogo si bijesan. Mnogo. Mnogo. Traže. Ne, pa za možda. Ja idim plesat. Traže. Zdrali, braže, ženo moja. Hoće sad da leče me. A ja hoću neću, ne. Kad mi ko se začiš? Ti ćeš biti moj, baj, baj. Idemo. Daj naravno pesmu. Ne, ne znam. Ne znam. Ne znam, beba, ne kažem. Ajde. Slušaj. Što me tjeraš? Pa nisam ja tebe ništa napravila. A što dolaziš pa kod mene? Pa nisam ti ništa napravila. Čekaj, okej, nisam ti meni ništa napravila. Što dolaziš kod mene da se, pod jedan, milioner, pitanje za milionera. Pod jedan, šta Aneli trenutno radi? Pod A, pravda se. Pod što dva, si me polio kečapom? Je. Što si me polio kečapom? Zato, jeli? Zato što si došao... Jeli govno jedno? Maš samo govnarčino jedna. Pitanje za 2 miliona. Maš govnarčino. Govnarčino! Maš govnarčino jedna. Krivo je i ljubomorna, što me boli kurec. Što si ljubomorna na mene, Juroša, na našu ljubav? Jeli? Od prošle godine govnarčino. Narčino jedan, da, jako sam zaljubila. Pod 4! A što si govnaru? Ne zna gde! Govnaru! Govnarčino! Govnarčino! Što si ljubovalo, govnarčino? Jel, što si ljubovalo, govnarčino? Što si ljubovalo? Mama, kad se može poljubati? Maš tamo, nemoj me dirati, polio si me kečem. Malo pre smo igrali, malo pre smo bili jako pristi. Naravno, ja sam zaljubljen u tebe. Ja sam zaljubljen u tebe. Ne, nisi. Ne, nisi. Hoće sad da lečem me. Ne, ne. A ja hoću neću, ne, da mi ti se zadnji čas, ti ćeš biti moj vajbas. Gori, zvoj se, za svoj život bori se. Puls mi, dulci, tako dulci, to su dulci. Srećni mi bili. Svači roditelji se svađaju, ljube. Gde me boli, vidaju, a ne. Traže. Traže, žarište, traže. Nemoj biti tako prost. Naravno, nikad u životu. Ljubomore, ljubomore, bebo! Ljubomore, evo, mama i tata se vole. Samo pustite stavrši delo. A što? Što si ljubomore? Jako sam ljubomore. Izgorelo sam. Čekaj da si slušao slanu vodu, molim te. Jer mi je dobro. Od prošle godine. Čekaj, vidi. Samo... Ajde, ne, vidi, draže, ne, čekaj, draže, čekaj da ti kažem. Žarište, čekaj, draže, čekaj da ti kažem, draže, draže, ženo moja. Ali vidi ovo, pusti 5 dana se, samo skloni i nemoj da radiš ovu stvar. Ne, pa ovo, i vidi gde si. Zaljubila sam se, žao mi je. Žao mi je, žao. Žao mi je, žao. Što si nekom drugom krao. I samo pusti 5 dana i vidi gde si. Čeko? 5 dana, pusti, nemoj pusti me. Šta pusti? Pa nemoj ovo da radiš, jedem, nisam te dirao, nisam ti prišao, nisam te... Ko je tebe dirao? Ko je tebe dirao, pitam te? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Ko je ovde sedeo? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Jeli, šta ja ima sa Pančevom? Pa iste Panče... Gorim, znojim se, za svoj život borim se. Ruti. Neštipaj me, znam da ti nedostaje reka. Ne. Znam da ti nedostaje sve. Meni nedostaje. To diranje stopalima. Ne, ne, ne. A moje vačarenje, sve ti nedostaje. Ti si mene dirao stopalima, ti si mene dirao stopalima. Da, okej. Pa da. Ja sam tebe dirao. A mislio si da ćeš mene napraviti ljubavno s onom tamo, s onom. Kujem tamo? Pa pusti me. Pa pusti me 5 dana! Pa pusti me, nemoj da mi prilaziš 5 dana samo. Šta 5 dana? Jesam ti pričao danas? Nije ti dobro. Ali nije ti dobro. Jesam ti danas pričao? Pa evo! Meni nije dobro. A po čemu je tebi dobro? Šta sad ti pričao s cijelo sam ovdje? Ja sedim. Jesam ti drugo, već smo se dogovorili. Jesmo prijatelji, jesmo se dogovorili. Šta imaš protiv moje Jurušove ljubavi? Ništa, kunem ti se. Šta imaš protiv? Ništa, majke mi. Šta, sviđa mi se u prošle godine. Ja vas podržam. Hoćeš nas podržati? Hoću, majke mi. Hoću života mi. Hoćeš sutra na pitanjima kad dođu pitanja. Evo, evo, kunem. Da smo se ljubili, hoćeš nas podržati. Hoćeš samo da me... Sigurno. Hoću, kunem ti se. A slušaj, samo nemojte da mi uopšte... Prilazite iz nekog osjećaja odgovornosti. Zašto? Jer on priča s tobom... Borim se za svoj život, borim se. Slutim, pitaju... A šta bi ti sad rekao tvoj dečkić? Ništa, pa da. Nemoj pustiti mene. Meni ne ljubomoriše. Aha, znači razvili ste već taj... Ne. Samo me pusti, šta ti meni prilaziš? Prošle godine zajedno. A, bravo.
slatkiš, slatka da. Si. Slatka si, sve mi je, na tebi mi je do jaja. I ti isto. Jeste, majko. Isto. Majko, slatka. Isto. Slatka. Majko, oče. Baka, mama i tata su se rastali. Znaš što znači crvena? Tata je ljubomoran! Tata je ljubomoran! Dođi, tatice! Tatice! Da te je mnogo ljubomoran, dođi! Možeš tato samo da pustiš da jedem. Ale! Ajde, oče, ajde, jedi! Pusti me da jedem, to sam ti ugasio. Pet puta ti kažem da me pustiš da jedem. E, Đole! Reci ovom Urošu da ću doći za minutu. Pričekaj da tu. Eto ga. Ajde, lepo, sad hrani Čale. O, majko ti je. Ja mislim da je Čale zaslužio da ga hraniš.